Pandemija koronavirusa uslovila je da čitav svet na brzinu pređe iz stanja normalnog u nešto što nije ni izbliza tako. Sve priredbe, kako u našoj zemlji, tako i u svetu, prestale su da se održavaju i to je trajalo duže od godinu dana. Tako da su se ljudi uželili dobrog provoda i izlazaka. Zbog toga, ali i zbog dobrog zvuka, bašta Rašanskog doma kulture je bila prepuna ljudi koji su želili da se provedu zvuke rock'n'rolla. U organizaciji Centra za alternativnu kulturu održan je koncert na kome su nastupali članovi ovog udruženja sa gostima. Bio je to svojevrstan spoj mladosti i iskustva jer pravi rock and roll ne poznaje starosne granice i u njemu se uživa isto i sa 16 i sa 60 godina. Pa je tako i bilo. Prvo je nastupio sastav S16 Pingvini koji su u publiku zagrijali u zvuke hladnog piva, riblje čorbe, Dina Dvornika i tako dalje. Predstavnici nešto starije generacije iz grupe Vatrometi predstavili su se Raščanima sjajnim šarolikim rock repertoarom. Za granč su na sceničnom nastupu bili zaduženi predstavnici benda Flat, koji su Raščane podsjetili na neka vremena od pre 30 godina, kada je ovaj pravac rock muzike, nastao u Sijetlu, žario i palio svetskom scenom. Prisjetili su se i nekih legendarnih raščanskih rokera koji, nažalost, nisu više među nama. Dragi prijatelji, dragi Raščani, dobro večer. Drago mi je da nas pratite ovako u velikom broju. Dugo nismo svirali. Mislim, mi nismo svirali baš davno, zike možda jeste. A to baš davno, pre nego što predstavim band, setio sam se nešto sad tu kad sam nešto razmišljao. To su neke sredina 90. godine. I mi smo svirali ovdje stalno smo pravili neke koncerte. To je uvek bilo neko društvo, uvek je bilo puno. Čak smo naplaćivali karte, poslao tih para, pili u Taličnom tomu. I stvarno je bilo fenomenalno. I bio je jedan koncert. I moj band, tad ne mogu više sjetiti koji je tad svirao sa nama, svirali smo jednu pesmu od Ivnih Jagoda, zove se Konji. Ima jedan deo, ja nisam mu nikad bio neki sad posebno dobar pevač. Ima neka laga tamo, kaže ono, konji, vatreni, ja to vatreni nikad nisam uvijel pevač. I ovaj, sad sam došao zmižao dobi da mi ne pukne glas, možda bi i pukao, nisam čuo. I ovaj, ja pevam tu pesmu, strepim, srce radi ovako, i krećem da pevam konji, vatreni, i čujem iza sebe glas, najlepši raščanski glas. Glas jednog našeg druga, koga, nažalost, već nekoliko godina nema. Među nama nije možda vreme, ni mesto, ali ja jednostavno morao sam da ga pomenem. To je bio naš Zeljo. To je bio naš Zeljo. Zeljo koga smo svi mnogo voleli.
čovjek koji je jedini bio roker bez kompromisa. Možda smo mi malo i pravili kompromise, ali on nikad. On je uvijek bio veliki roker i zato hvala vam na ovom aplauzu i hvala što smo se sjetili večeras. Njega je to jasno pomenuo. Zeka, čekaj nas gore. Vidimo se. Ne tako brzo. Nadam se. Predstavnici hardkora grupe DSAD publici su se predstavili autorskim repertoarom podigavši temperaturu na maksimum. Za kraj je ostavljen nastup legendarne rulje, raščanskog rock benda o kome ne treba puno pričati, zato što su jedini koji u kontinuitetu postoje već više od 30 godina. I to bi bilo to. Do nekog novog okupljanja ostavljamo vas da uživate u ovim zvukovima nepobedivog rock'n'roll. Hey!